Good afternoon and welcome to the weekly press briefing of the. Dobrodošli na nedeljni briefing za medije specijalizovanih veća Kosova. Daćemo vam pregled aktuelnih vesti o aktivnostima suda, a imat ćete priliku i da postavljate pitanja. Panel apelacionog suda je 19. jula odbio žalbu gospodina Pjetera Šalje na odluku sudije za prethodni postupak o produženju njegovog pritvora. Dana 20. jula pretresni panel 1 naložio je produženje pritvora gospodina Saliha Mustafe. Panel je zaključio da i dalje postoji opasnost da će optuženi ometati odvijanje postupka putem uticanja na žrtve i svedoke i ili članove njihovih porodica. Panel je dalje zaključio da se nikakvim uslovima koje bi nametnuo ne bi dovoljno umanjila opasnost od toga da će optuženi ometati postupak ukoliko bude pušten, te da stoga mora ostati u pritvoru. Panel je također napomenuo da je vreme koje ga Mustafa proveo u pritvoru opravdano, budući da nije bilo perioda nepostupanja u postupku protiv optuženog. Panel je konkretno naveo 1. da je suđenje počelo kao što je predviđeno 15. septembra 2021. 2. da je tužilaštvo okončalo izvođenje svojih dokaza 4. februara 2022. 3. da je odbrana okončala izvođenje svojih dokaza 26. maja 2022. Da je panel zaključio dokazni postupak 20. juna 2022. i 5. da će završna izlaganja biti održana na zasedanju zakazanom od 13. do 15. septembra 2022. Od ostalih vesti, sudska pauza u specijalizovanim većima počeće u ponedeljak 25. jula i trajati do 12. avgusta 2022. Tokom tog perioda sud neće zasedati i rad pojedinih pomoćnih službi biće sveden na minimum. Međutim, sud će u potpunosti ostati funkcionalan i nastavit će se rad u svim odeljenjima specijalizovanih veća. Podnesci će moći da se podnose tokom sudske pauze i osim ukoliko sudije drugačije nalože, sudski rokovi i dalje teku. Tokom sudske pauze neće biti briefinga za medije, a sledeći briefing specijalizovanih veća održat će se 18. avgusta u 14.30. To je sve što ja imam da kažem i rado ću odgovoriti na pitanja ako ih ima.